Ovo je neka viša sila, sigurno nećemo moći da ponovimo rezultat od prošle godine, ali nadamo se da ćemo da nastavimo da poslujemo sa istim brojem ljudi, da budemo likvidni i da će verovatno i država da izađe u susret na neki način kada pripremi mere za nas, korisnike javnih sredstava, jer smo kao preduzeće razvrstani u ovu grupu preduzeća za koje mere koje su donete ne važe, odnose se na mala, srednja preduzeća i velika preduzeća u privatnom vlasništvu, tek se očekuju mere za nas. Tako da ćemo da verovatno budemo u stanju da vučemo neka sredstva i mere iz tog programa koji ja iskreno očekujem, ako ne ući ćemo u direktne pregovore sa vladom, čisto da bi mogli da uhvatimo zamah i zalet za ono što nam predstoji do kraja godine, da radimo punim kapacitetom, da ne bi tu bilo nekih zastoja i eventualno da razrešimo još neke nedoumice. Uporedo sa tom pričom mi nastavljamo dalje sa UPPR-om, kad bude van snage stavljeno vanredno stanje, očekujemo novi datum UPPR-a, radi se naravno o famoznom dugu koji Tigar ima još od pre 2012. godine. Do sada smo cijelu tu situaciju sa bankama držali pod kontrolom, ja mislim uz pomoć države, i znači tog nekog reprograma dugova da ćemo to nastaviti i dalje da kontrolišemo uspešno.